Što? Ma nećemo duli snimat. Došao je čovjek da snimi me. Oka. Da. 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 To je u mene komšija tu, Hindić, koji ga je zatipalo u kući. Valjda je probao da izađe, ali voda je tako snažno naišla i da je ga prikovala u kući, tu je izgubio život. To je zaista bilo, ne znam, jedna katastrofa. Je. Svi su pomislili da je pukla brana u Jablanici. Desilo se sve u jednom kratkom vremenu, gdje je narod spavao, to je bilo pola dva, dva, tako da su svi bili iznenađeni. I desilo se to što je desilo sa mnogo žrtava i materijalna šteta, vidite i sami da... Hajde, hajde, sve najbolje. Da to bude snima. Vidite, popotavljamo.